Buongiorno, tristezza. La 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 la. Razumeš, drug, nije Vule ništa kriv. Protiv Vuleta neću da svedočim pa koji. Znam ja da sam ja ovde zbog Bube. A moja ideja bila kozmetički salon, ne njena. Nisam ja kriva za tu mast. Ja sam, drug, našla i lokal i salon. Buba neće salon. Kaže, hoće da radi na polju, treba joj čist vazduh, ima slaba pluća. Znaš, stalno je po finim kafanama, gosti sede blizu, pa joj duvaju dim iz lule pravo u pluća. Pa mora da se izluftira. Šta sam mogla? Čuvaj stražu na pijaci. Navali, narode! Maza bubuljice u roku od 24 časa! Izvolite! Izvolite! Šta to znači u roku 24 časa? Otklanja bubuljice u roku od 24 časa! Pa bubuljice otklanja! Ko nema danas može da ima sutra! Izvolite, narode! Evo gospođe ima! Izvolite, gospođo! Izvolite! Samo 5 dinara! Dajte pare! Navali, narode! Maza bubuljice u roku od 24 časa! Izvolite! Masnu kažu farši, pa samo probajte slobodno! Masnu kažu masni! Navali, narode! Maza bubuljice u roku od 24 časa! Samo 5 dinara! Izvolite! Samo 5 dinara! Izvolite! U pomoć! Milicija! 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 Jao, moje lice! I? Cap. Koga? Mene? Tebe. Bubu su capili. Ko mene, Gepi, kad sam budna ili kad se rada, taj može crveni plajvaz u kalendar da upiše nov državni praznik.